Istina, ovo je, eto, nisam se ni za zlato toliko radovala, ne znam, ovo je sad jednostavno fenomenalno. Malo pre sam rekla na zvaničnoj konferenciji da je to kao popeti se na Mont Everest bez vazduha, bez kiseonika. Tako da sve ovo što je urađeno i sve ovo što ova generacija uradila, idemo da čekamo sad da stavimo te medalje oko vrata za par sati, da doživimo taj trenutak, a onda ponosno da ispratimo sve naše sportiste, jer još smo željni toga, još se sve nije završilo i još može medalja da se osvoji za Srbiju i moramo svi da budemo tim, ceo olimpijski pogon. Šta se desilo u ramenu, kako ste lako podigli devojke, šta je to bilo u ramenu? Da, sad će se pričati o tom poluvremenu, ali tako je bilo. Bilo je grubih reči s moje strane, kazala sam po prvi put, jednostavno morala sam da isprovociram ono što je najvrednije u njima, jer smatram da svaki čovek kada nešto radi, one vole fake izraz, ali ajde, ja volim da pričam svoj jezik, ali kad rade na neki način koji im nije prirodan i kada prosto ne rade i ne prikazuju na terenu onu igru koja je njima svojstvena, neće to na dobro da izađe do kraja. Znači, tada protivnik može da nam pravi probleme i jednostavno morala sam da isprovociram, da izađe iz njih sav taj nagon njihov koji imaju. Bogu hvala, desilo se i medalja oko vrata.